prozvano božanstvo sitni svakodnevnih briga i uskih granica. Grad, bajka, bajka, bajka. Magla je širila svoj vlažni ogrtač i zaštitni bajka nudila svoja krila, krila. Bajka, trepereći kao hologram, bila jajka, trostruka slika. Majka, sveštenica. Bajčica, neonska reklama i kvaru. Bajka 3 puta je preležala malariju i iznova bajka umirala. Kao avelj iz snoviđenja. Bajka, svi umiremo polomljeni sami, polomljeni sami, polomljeni sami, sami. Bajka, rekao je pijani pesnik. Bajka, Sončo umesto kravate. Bajka, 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 vezanih udova i ustava zalepljenih izolir trakom, valjao se kao lava.
Čuvari su imali pse i mašinke, ali bolelo je od noževa iznutra. Krio ih je u svom telu. Uživao je dok su se merali. Zapljuskivala ga je mračna voda i nadirući rasla mu uz listove. Voda je topla i tiha kao majka. Kao majka. Čuvari odlaze svoj posao. Okovi su nestali u magli. Uvek sam bio dobar plivač. Plima ga je milovala neprozirnim talasima i rasla mu preko bokova. Mesec sa površine vode na namreškanom nebu od najlon kesa. Zaborav je zaključan u kutiji na peščanom dnu među zubatim ribama. Među zubatim ribama. Magnetno srce vuklo ga je ka dnu. Ključ je imao silinu novog života. Kutija je raširila vrata kao noge. Izašao je iz crvenog vagona na peron. Dallas.
Grbavim osmehom izmiče krezavom frizuru. Mrtve ženice se ne dižu. Izmiče krezom. One padaju s veštačkim perjem i čizbama od skaja. Mrtve zenice se ne dižu, one padaju, padaju s veštačkim perjem i čizmama od skaja. Frizer nosio delo za sahrane. Frizer nosio delo za sahrane. Ogledalo na glavi, lopata utiskuje sunce i mesec. U dva ogledala na glavi, lopata utiskuje sunce i mesec. Zube je pojeo do pola. Pojeo do pola. Zube je pojeo, zube je pojeo, zube je pojeo do pola. Dok je izgorao. Dok je izgarao. To zadrži nebo u oba oka. Da zadrži nebo u oba oka. U dva ogledala na glavi, lopata, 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 lopata. Utiskuje sunce i mesec. U međuvremenu goli ljudi ližu nektar. S rasvetalih stopala livada. Planine razmenjuju kikote, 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 Kikote. kikote, Kikote. kikote, kikote, kikote. I stvari nemaju reči ni ime. Iz desnog oka gleda sunce. U njegovom telu Blatnjevo srce štuca, dok odlepljuje komade sa šina koje se nikad ne sreću. Ustaje, namešta kravatu, iz levog oka gleda mesec. skretničar pokreće stepenice. Iz blata treba da se krene. Ne sa neba, govori on.
okružite nas. Ako neko želi da svira džembe, ima jedno malo. Ako želi da svira džembe, može slobodno da izađe ovdje. Kraj je još jedan zarez na kružnici. Na kraju pejzaža više nije bilo grafita. Put vodi preko ponora. Konopac. Krajolik beskrajno izdužen u tišini, sveden na liniju. Umro je grad. Umro je grad. Umro je grad. U grču gleda ponor pred sobom. Napete oči na početku konopca. Kraj, kraj. Šakal se nemirno oblizuje iznad vage. Požuda ima ukus pilećeg srca. Težina, težina,
težina, izdah, izdah, to su vrata snulinog ramena, odleću ptica i senka, odleću ptica i senka. Zdravo ptico, zdravo senko, zdravo ptico, zdravo senko, zdravo ptico, pero pada na tas kao pahulja ili svinjski papak. Zdravo senko, zdravo ptico, težina slobode, težina slobode, zdravo ptico, zdravo senko, kašike su izbrojane, zdravo ptico, zalogaj se izmereni, zdravo ptico, zdravo senko, sloboda te ujede kad je pustiš slanko, sloboda te ujede kad je pustiš slanca. Sad bih vas zamolila da nam se pridružite ovde, da malo zajedno stvaramo, svirate. Ako želite da svirate bubanj, donesite stolicu, sedite ovde, da svirate sa nama. Teodora će mi se pridružiti na džembetu. Ako neko želi da preuzme bas, izvolite. Plešite, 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 plešite. Isto važi i za mikrofon. Mikrofon je vaš.
Ja bih vas sada zamolila da upišete, slobodno isvirajte još, da napišete nešto, neki utisak u jednu svešicu koju ću vam ja podeliti, makar to bila jedna reč ili čitava strana ili nešto ako želite da nacrtate, ja bih vam bila jako zahvalna. Kao utisak i reakcija na ovaj način izvođenja poezije. Hvala vam mnogo što ste došli, ja ću biti tu, sada ćemo malo upaliti svetlo da ne budete u totalnom mraku, makoliko nam to bilo prijatno. Ako neko želi nešto da pita, ja ću biti tu i slobodno pitajte što god želite. A u međuvremenu, molim vas, ostanite da napišete nešto malo u sveščicu koju ću vam dati. Hvala još jednom. Hvala puno.